Najbolja zaštita od udara groma je preventiva, jer je reč o prirodnoj nepogodi od koje se ne možemo u potpunosti zaštititi, osim ako nismo u zatvorenom objektu. Kažu meteorolozi i objašnjavaju da posledice od udara groma mogu biti fatalne. Nedavni nemio događaj kada je grom udario fudbalskog trenera na stadionu u Jagodini tokom treninga trebalo bi da bude još jedno upozorenje. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu kažu da je pre svega važno pratiti prognozu vremena, odnosno upozorenja na vremenske nepogode, te da je kada dođe do grmljavine najsigurnije skloniti se u čvrsti objekat. Olujni vremenski procesi koji uslovljavaju grmljavinu i pojavu grada ne traju dugo, između 30 i 90 minuta. Za to vreme treba se skloniti i sačekati da nevreme prođe ili ukoliko je to neizvodljivo, onda treba voditi računa da se ne bude na najvišoj tački koja može uzrokovati da grom udari u vas. U domaćinstvu također treba preduzeti određene mere. Poželjno je isključiti električne aparate kada počne da grmi i seva. Grom nastaje prilikom pražnjenja munje i može dovesti do oštećenja aparata. Najveći broj naših sugrađana upravo iz tog razloga isključuje aparate jer su imali neprijatne iskustva. Mi to na vreme isključujemo normalno, da se ne bi nešto desilo, veće nego što treba. A vi? Ja iz čip za grbi onda krk, stop. Telefon, televizor, znači prošle godine je goreo i telefon i televizor, i kome šteta? Sve se mora isključivati na vreme, da. Samo televizor isključim, ništa više. Ne. Uopšte ništa ne isključujem. Ništa, a bojim se grijanja, a ništa ne isključujem. Normalno da će isključiti? Ne znam da li treba, da li ne treba, ali ne isključujem. Pa to moj isključe, da. I televizore, i zamrzivače, frižidere, to je obavezno. Laptopu da ne govorimo to, dešavalo se da pregorim. Čak i manja da je grmljavina, danas kako je veliko pražnjenje, čovjek se uplaši, jednostavno može da zapali kuću i ostalo. U principu ne. A da li mobilni telefon treba odložiti barem privremeno dok se oluja ne stiša i munje ne nestanu? Ja to isključim. To mi likvidiramo odmah. Sve ja to isključim, to je opasno. To mi likvidiramo odmah. Mi se ponašamo onako kako devara se ponašamo. Ne. Jeste čuli da to tako trebali, ste imali neko neprijatno iskustvo? Čuli smo. A vi? Jeste, čuli smo to i isključim mobilni telefon. Retko. Kada grmi ili uopšte? Kad ne grmi, kad ne grmi, retko drži mobilni telefon. Ne. To stoji na stolu. To je zavisno ako me neko pozove, zavisno. I telefon ne treba se drživati. Ne. Pa kažu da privlači grmljavin. I zato najbolje da je ugasio. Mobilne, znate kako? Ako sam u kretanju, znači u gradu isključim i njega. Kući nije se dešava da ga isključim, neko te pozove tako. Sistem upozorenja na vremenske nepogode poslednjih godina veoma je usavršen. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu imaju stalnu konekciju sa evropskim sistemom upozorenja i uz standardnu prognozu naglašavaju koliko je opasnost od pojedinih parametara. Kada je crveni meteo alarm, to znači da su ugroženi ljudski životi. Materijalna dobra, posledice od takvih ekstremnih pojava su najverovatnije. Kada se priprema nevreme, treba prekinuti radove u polju, voćnjacima ili građevinske radove, bar nakratko, dok prvi nalet ne prođe, pa onda proceniti da li da se nastave. Meteorolozi objašnjavaju da su oluje i ekstremne vremenske nepogode karakteristične za letnji period, a kako se bližimo septembru, opasnost od toga slabi. Prvo, naredno zahlađenje očekuje nas oko 29. avgusta, pa zatim 2. i 3. septembra, a moguće su tada i letnje nepogode. Zanimljivo je reći da se u svakom momentu negde na zemlji desi oko 18.000 olujnih grmljavina. Najpodložnije mesto grmljavini na svetu je Tororo u Ugandi, gde su grmljavine na snazi 251 dan godišnje. Uz takav podatak, ove naše oluje sa grmljavinom i mogu da se lakše prežive.